ti pojas. Gledaj, sejte sad ovako, mi smo počeli polaganje, za sejte. Imamo dva kandidata za tvoj pojas, za šuti. Prvi put polazite, nemojte da se ništa plašite, malo šalimo, dobro komunikacija, znači plašite, dajte nas to, na moj znak, stavite u levi stav. Mirno. Sad! Ajde malo samo brže, ajde stavite još jednu, može? Staj mirno. Moj znak u levi stav. Sad! Tako je, radimo okret tokom prednje noge. Znači 1 i 2. Idemo svi zajedno. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Odlično. Idemo sad sledeće kretanje. Korak okret. Radimo korak okret i 2 korak okret. Naprijed. Idemo 1, korak okret. 2, korak okret. 1, 2. 1, 2. Sledeće kretanje, okret na stopama. 1, 2. Idemo brzo, efektivno. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Odlično. I idemo korak, okret, mali. Radimo korak, okret i mali. Na 2, samo okret na stopama. 1, korak, okret, mali okret i 2, okret na stopama. Napred. Idemo 1, korak, okret, mali. 2. 1, korak, okret, mali. 2. 1, korak, okret, mali okret. 2. 1, korak, okret, mali okret. 2. Dobro, idemo iskorak u Stranu. Tako je. Znači idemo desna preko leve, zglob preko zgloba. Sad ćemo se nazad. 1 i 2. Može? Da. Ruki napred. Ruki napred. Tako to. Prosti ruku sad idemo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Dobro. Malo se više pogledamo. Moje submisije. Moje partneru. Stav, prvo tehnika hvata suprotnu ruku. Eksplozivno brzo da bude to, najbolje što možeš tako. Idemo, 1, sad udara! Tako je, malo. 2! Druga strana, brzo zaozmi desni stav. Desni stav, idemo, 1! Tako je. 2! Idemo dalje, sledeća tehnika, zdravo, zdravo. Rengišpil. Tako je, desni stav, umjesto oko desnu stranu. 1! I 2! Druga strana, brzo, levi stav. Idemo 1! 2! Dobro, idemo dalje. Treća tehnika, hvata kod ruka, desna ruka preko leve. Odmah čučni zadaj udarac, idemo u desnu stranu. Tako je to. 2! Druga strana. Pogledamo gusta za ruke. 1! Tako je, zadaj udarac. I 2! Dalje, sledeća tehnika, hvata ruke iskorak u stranu, slično kao prva. Idemo 1! Ovo, vidi, 2! Druga strana, desni stav. Desni stav, tako idemo 1! 2! Sledeća tehnika, znamo koja je. Levi stav, pišacija na zgodima, povlačimo go nazad, idemo 1! Tako je to. Ruku. 2! Druga strana. Desni stav, brzo zauzmi desni stav. Napred, idemo 1! Mnogo nazad.
priđi, 2. Idemo, posljednja tehnika, udarati glavu, levi stav. Tako je to. 2. Druga strana. Stav. Napred. Što niže, priđi, 2. Lično, što ne gore. Poklonim se protivniku. Poklonim se liđi. Zdravim Šuka, Niko Tošić, Maksim Mostanar, Aleksandar. Ovdje. Pojesno. Stanite svi u levi stav. Prvo kretanje, opet oko prednje stavno. 1 i 2. Može? 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Idemo korak, okret, sljedeće kretanje. Korak, okret. 2, korak. Ruki naprijed. Volite se, idemo polako. 1, korak, okret. 2, korak. 1, korak. 2, korak, okret. 1, korak, okret. Ajmo. To, 2, korak, okret. 1, korak, okret. 2, korak, okret. Dobro. Levi stav. Sljedeće kretanje, okret na stopovima. 1 i 2. Idemo brzo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Odlično. Sljedeće kretanje, korak, okret i mali okret. Na 2, samo na okret na to. 1, korak, okret, mali okret i 2. Važi. 1, korak, okret, mali. 2. 1, korak, okret, mali. 2. 1, korak, okret, mali okret. 2. 1, korak, okret, mali okret. 2. Dobro. Ajmo tehnike. Poklonim se komisiji. Poklonim se partneru. Pravo za levi stav. Prva tehnika, pada suprotnu ruku. Iskorači, zadaj udarac protivniku. Zadaj udarac, tako je. To, priđi. 2. Druga strana, desni stav, odmah zauzmi desni stav. Desni stav. Tako je, idemo. Zadaj udarac, to. Spustiš dole, priđi. 2. Idemo dalje. Desni stav, idemo. Zdravo. I? Tako je, idemo. To, kreni protivnik, radi kretanje, to, priđi. 2. Dobro, idemo sljedeće, to je druga strana, pardon. Levi stav. Idemo 1. Tako, priđi, kontrolica. 2. Idemo dalje. Hvat oko struka, desni oko leve. Ključni, zadaj udarac i svi u desnu stranu. Tako je to. To, odlično. I 2. Idemo dobro. Druga strana. 1. Dobre. Sljedeća tehnika, hvat za obje ruke, idemo iskoro u stranu. Ruka levi stav. Idemo 1. Preko rukicu to. Radi kretanje, priđi, kontrolica 2. Druga strana, desni stav, brzo. Desni stav. Tako je, prihvaćaj.
I 2. Dobro. Sljedeća tehnika, sad se na grudima, levi štab povuči levu nogu nazad. Tako, idemo 1. Vidi, kontrola. 2. Druga strana. Idemo 1. Koja je posljednja tehnika? Ne zna neko? Recimo li slobodno? Tako je, idemo. Priđi, kontrola, 2. Druga strana, ajmo desni stav. Idemo, 1. I 2. Odlično, dobro je. Koji se partneru, koji se komisiji. Idemo dalje. Deva Vrkanović, Danica Vrkanović, Pavle Mokilica. Ako ja samo kad kažem grupu koja je polagala za određeni pojas, vi samo dignite ruku, vaši. Znači oni koji su danas za žuti pojas, koji ste bili vas dvojice, ovako, podignite rukice. Ti ne moraš, ti ćeš u sledećoj grupi. Ovo su vaši prvi pojasevi, čestitam vam, osvojili ste žuti pojas, jedan i drugi. Ko je da vidim polagao za naranđasto srce? Ovo je bila jedna velika grupa za naranđasti pojas. Lepo smo svi radili i čestitam vam na osvojenom naranđastom srce. Za zeleni pojas. Kandidati za zeleni pojas. Moram da kažem da se kod vas već vidi da je to ozbiljno, da ste lepo naučili kretanja, da lepo vladate tehnikama, pa pohvalit ću celu vašu grupu i nadam se da će vaši mlađi drugari da izgledaju na sledećem polaganju isto kao vi. Čestitam za zeleni pojas. Aleksa, tebe ću takođe da pohvalim, jako se lepo radio, svaki čas, plavi pojas. Koristim i nadam se da ste i vi zadovoljni. Izvinite sad što sam ja ovako vama okrenuta leđima, ali takav je prostor, a ispred mene su kandidati i ostali majstori. Molim za njih jedan aplauz. I njihov trud i rad i volja koju ulažu ovde, a deca to zaista najbolje prihvataju i jako dobro su savladali to sada, ove tehnike i ove osnovne pokrete. Vama hvala, kažem, na obostranom poverenju što ih dovodite kod nas, tako da zaista, evo vidite da kako to izgleda kada se vežba duže, ozbiljnije, znači zaista mogu da izrastu u velike majstore borilačke jedne veštine, plemenite kao što je realni izgleda. Još jednom čestitam, nemojte mnogo prepoletati da se stiže, pretpostavljam od septembra, jel tako, nastavljamo novu sezonu. Još 5 dana. Još malo dok je otvoren prostor i znači posle male pauze da se u septembru svi ponovo vidimo. Važi? Da! U svoje ime klubu ovih naših majstora, ja na ime čestitam i želim da postanete vrhunski majstori, ali moramo normalno da trenirate, da? Da. Školica je završena? Jeste? Da. Ovdje jesu? Da. Znači, sve tehnice, tako je. Knjižice na uvijek. Dobro. I što želim da se lepo odmorim, roditelji vama isto hvala. Treniramo još malo, pa možda smo malo zasluženi odmori, tako? Tako je, tako. Gari, ajde sad lepo kako stojite i tako, samo da se ranete, da nas roditelji malo slikne, da imaju sliku s ovog polaganja. Ajde jedna grupica nek čučne dole, nek sede dole na guzu. A da. Čega se nameste da bude? Ne se pomeri, gdje će maksimum. Sedite tamo, osmi brzo.
Drugari, posle toga malo se poslužiti šokiće. I roditelji nisu poslužiti sa nama ima dovoljno, svega.